Kiša koja je padala ove nedelje pogodovala je praktično svim usevima. Pšenica i ječam su dobili koliko toliko potrebnu vlagu, a svakako je zanimljiva situacija sa kukuruzom. On je na nekim njivama nikao, a pojedini proizvođači nisu stigli ni da ga poseju. Ono što je svakako značajno jeste da ova kiša pogoduje i korovima, a na koji način i šta poljoprivrednici treba da koriste kako bi imali adekvatne prinose. Pričat ćemo sa mojim današnjim gošćom, Kristinom Stečašin ispred kompanije Bayer. Dobar dan i dobrodošli. Dobar dan, bolje vas našla. Da li je takva situacija sa kukuruzom kao što sam spomenuo i u najavi? Jeste, zaista. Prvo da kažem da su ove kiše zaista dobrodošle svim ratarskim kulturama. Kiša je, mogu da kažem, jako šareno pala u zavisnosti od terena. Imamo padavine od nekde 5 pa čak i do preko 25 litara, što je odlična stvar. Verujem da su se svi dobro obradovali ovim padavinama. Što se tiče kukuruza, kao što ste rekla u najavi, jeste tako. Imamo kukuruz od onoga koji još nije ni posejan pa do onog do drugog, trećeg lista u fazi porasta. Tako da zaista je jako šarena situacija na terenu. Svakako, ono na što pojedini proizvođači, odnosno svi mogu da utiču, jesu korovi, odnosno situacija sa korovima. Oni su svakako prisutni na svim parcelama, postoje i određeni problematični, a određeno rješenje i postoji, zar ne? Naravno, zajedno sa kukuruzom niču i korovi, jer toplota i vlaga odgovara i korovima za nicanje. I već jako dobro znamo da bi trebalo kukuruz ostaviti na miru u tim početnim fazama porasta i da nema neke konkurencije što se tiče oduzimanja hrane i vode od strane korova. Tako da mi što se tiče ispred kompanije Bayer savjetujemo upravo zbog ovakvog vremena i ovakvih padavina koje imamo protekle nedelje pa i nedelju pre toga, zemljišni herbicid. Naš zemljišni herbicid se zove Adengo. Jako dobro poznat zemljišni herbicid, može jako dugo da čeka kišu i do 40 dana, ali već vidimo da imamo padavine, tako da bi trebalo ga što pre istretirati. Koristi se do trećeg lista kukuruza, deluje na preko 80 korovskih vrsta, tako da zaista bi trebalo u početnim fazama porasta kukuruza štititi od korova kako bi on mogao nesmetano da raste i da već u tom početnom porastu nema konkurenciju koja će mu oduzeti. Da, koja će mu oduzeti i vlagu i hranu koja će kasnije ostaviti smanjeni prinos. A primjena Adenga? Primjena Adenga je 0,4 litre po hektaru. Jedan herbicid, kao što sam već rekla, jako raširen i jako voljen. Za vrlo kratko vreme je postao veoma voljen i koristan herbicid širom Srbije. Ima ljudi, naravno, koji i ne koriste zemljišne herbicide, ne da ne koriste Adengo, nego prosto navika ljudi i u svakodnevnom životu je različita, pa tako i u proizvodnji poljoprivrednoj. Ima ljudi koji prosto ne koriste zemljišne herbicide. Mi za njih savjetujemo preparat, odnosno herbicid Laudis, koji može da se koristi već od drugog lista kukuruza, pa dokle god vi fizički možete da uđete u parcelu. Mi često kažemo 8., 9., 10. list, ali to već nema smisla u 10. listu štititi kukuruz od korova. Tako da herbicid Laudis je, verujte mi, ja slobodno mogu da kažem da ne postoji poljoprivredni proizvođač koji je uzgajao kukuruz, a da nikad nije čuo za herbicid Laudis. Jedno od najprodavanijih, ne jedan, nego zaista najprodavaniji herbicid u Srbiji. Njega krase ne samo što sam rekla vreme, odnosno fleksibilno vreme primjene od drugog lista dokle god vi fizički možete da uđete u kukuruz, nego on ima i protektant koji štiti kukuruz gajeni od toksičnih stvari, u herbicidu, tako da nema fitotoksije. Njegova jako dobra stvar što govori u prilog tome da se koristi i u kukuruzu kokičaru, i u kukuruzu šećercu, i u kukuruzu semenskom, govori u prilog da je on zaista, zaista bezbedan. Znači, mi ako koristimo neki herbicid u šećercu, znamo da to ljudi konzumiraju. I već ako imamo registraciju i dozvoljen je u šećercu, znamo da je on zaista, zaista bezbedan za primjenu. Deluje na širokolisne
korove, jednogodišnje i višegodišnje širokolisne korove. Ajde da nabrojimo neke da ljudima bude to poznatije. To su Palamida, to je Čičak, tu je Tatula, tu je Ambrozija i zaista svi širokolisni korovi. Deluje i na jednogodišnje uskolisne korove, ali da bismo pojačali delovanje Laudisa na višegodišnje uskolisne korove, a tu najviše akcenat stavljamo na rizomski sirak koji najviše smanjuje prinos kukuruza, dodajemo mu partnerski preparat, a to je preparat Equip. Ukoliko Laudis koristimo samostalno, trebalo bi ga koristiti do 2 litre po hektaru, već kažemo vreme primene manje više je nebitno, a ukoliko ga koristimo uz Equip kao partnerski preparat, tu ide 1,5 litar Laudisa i 2 litre Equipa po jednom hektaru. Mi tu kombinaciju nazivamo lek kao Laudis Equip, pa skraćenica kao lek, naravno, ali naši poljoprivredni proizvođači imaju, mogu slobodno da kažem, meni simpatičniji naziv, a to je total kombinacija u kukuruzu. Zaista sa te ta dva herbicida i vi dobijate potpuno čistu njivu od svih korova i širokolisnih. Tako je, i širokolisnih i uskolisnih, tako da naši poljoprivredni proizvođači to nazivaju total kombinacija u kukuruzu. Tako da oni višegodišnji korovi će biti lako uklonjeni praktično sa parcelama i odjeporni. Tako je, da. Laudis i Equip deluju bukvalno sinergistički i potpomažu delovanje jednog i drugog, tako da to je zaista jedna, mi kažemo, lek kombinacija, a posle primjene Laudisa i Equipa sigurna sam da nećete imati problem ni sa jednim korovom na vašoj parceli. Ukoliko proizvođači imaju nekih nedoumica? Naravno, uvijek mogu da kontaktiraju i mene i bilo koga od mojih kolega. Mi izlazimo i na parcele da vidimo stanje, da vidimo tekuće probleme. Mi u kompaniji Bayer imamo različiti spektar herbicida koji odgovaraju za različite parcele. Ovo je jedno jedinstveno rješenje i uniformno rješenje, bukvalno mogu da kažem za svaku parcelu, Laudis Equip kombinacija, ali imamo mi tu i drugi herbicide kao Monsun Aktiv i druge stvari. Tako da ukoliko imate bilo kakvu nedoumicu, možete slobodno da nazovete mene ili bilo koga od mojih kolega. Ako ne možemo da rešimo preko telefona, vrlo rado ćemo izaći na bilo koju parcelu. Snabdevenost na tržištu. Da li je celokupna situacija u svijetu uticala na snabdevenost u Srbiji ili ne? Pa što se tiče naših preparata, ja mogu slobodno da kažem da nije toliko uticala koliko smo se mi pribojavali. Naših preparata ima dovoljno na tržištu, imamo negde manjak, ali to je bukvalno zbog prevelike potražnje tih herbicida, ali stiže dopuna, tako da biće svega. Nema potrebe da brinu proizvođači? Nema nikakve brige, tako da nema zaista brige. Svakako probam makar jednom ove herbicide. Rekli ste, uvijek se vraća njima, uvijek njih koristi, s obzirom da je potražnja svake godine sve veća, zar ne? Jeste, pogotovo za Laudis. Verujte mi, mi se svake godine iznenadimo koju količinu Laudisa uvozimo i uvijek je malo. Tako da ako ljudi koriste Laudis i ako su navikli na njega, ja bi im savjetovala da ga što pre obezbede. Jer verujte mi, iz iskustva kažem, Laudis je herbicid kojeg je uvijek malo na tržištu. I prinos će biti zadovoljavajući, naravno ukoliko vremenski uslovi to dozvoli. Naravno, iz prostog razloga Laudis ljudi vole da koriste, jer može se koristiti i kao osnovni herbicid i kao korektivni herbicid nakon denga ili bilo kog drugog zemljišnog herbicida. Tako da, M je široko vreme primjene, M je njegova efikasnost zaista na visokom nivou, njegova bezbednost po pitanju kukuruza je odlična, tako da ima mnogo, mnogo dobrih karakteristika zbog kojih ljudi koji koriste Laudis, jednom kad ga probaju, uvek ga koriste. Hvala vam puno na izdvojenom vremenu. Hvala vama zaista.